Dobrodošli u Stanine recepte. Danas sam pravila zemičke sa puterom i belim lukom. Prelepo mirišu, preukusne su, mekane, pa da vidite način na koji sam ja njih napravila. Sastojke sam pripremila šta mi je sve potrebno, a tačne mere su ispod videa. Ovde imam pripremljeno brašno, toplu vodu, toplo mleko, istopljeni puter, zatim suvi kvasac, može i svež, šećer, so i kasnije za premazivanje jedna kockica putera koju ću istopiti i čen belog luka, može i luk u prahu da se koristi. Dodajem toplu vodu, mleko, suvi kvasac, šećer, brašno ću dodati po potrebi, pa ću posle još više od pola, pa ću posle polako dodavati i na kraju ću dodati so i puter. Testo mesim dok ne postane elastično. Evo, ono je već pri kraju. To je to. Sad ću ga prekriti čistom krpom i ostavit ću pola sata na toplom. 30 minuta je prošlo. Testo ću izvaditi i bez dodavanja brašna podelit ću ga na 16 delova jer neću velike, već da budu manje. Od svakog ovog dela pravim lopticu. Evo ona tako izgleda. I tako i sa ostalim. Skupljam ove krajeve. Evo. I mala loptica. Evo pokazat ću još jednom. Znači skupljam krajeve sa svih strana. To je to. Poređala sam ih u pleh. Opet ću prekriti sa jednom čistom krpom i ostavit ću još pola sata na toplome. Prošlo je 30 minuta. Sada stavljam u zagrejanu rernu na 200 stepeni. Kockicu putera sam istopila, tu ima 15 grama. Ovdje imam jedan čen belog luka. Kao što sam rekla, može i luk u prahu. Ja ovo uvek izvadim.
i sa ovim ću ih premazati kada one budu pečene. To će dati fantastičan miris i aromu. Evo, 15 minuta je prošlo, one su gotove i ja ću ih, evo, lepo su pečene, ja ću ih premazati ovim istopljenim puterom i sa belim lukom. To će dati još dodatno lepšu aromu. I još ću dodatno posuti sa krupnom morskom solju. Evo, one su gotove. Premekano vrelo još uvek, ali predivno. Znači, predivno. To bi bilo to za danas. A mi se uskoro vidimo sa nekim novim receptom. Pozdrav!